I pozdrav ljudi, ovdje je Ana HD i moj rođak Malo. Sada ćemo igrati drevnu igru, ja protiv njega. Ću isto. Sad ću i ja kod njega. Čekaj. Ne, tu ti igraš protiv nekog. Ne. Nema tu. To. Ajde, pasat ću ti. Će meni malo poslat. Pasat ti. Samo sad čekajte malo. Evo ga. Igrala sam grup. On je, u mene je ovaj visoki, on je kao malo. Uj. Sada da počnemo. Ja ću njega slomiti. Dobro, ja imam bolje igrače. Brži. Ne znam. Imam jednog brži. U mene su dobri ovaj kad glavom. Ne, kako mi je prvi. Moram da nekako... Evo, ajde. Zašto ti je to? Ajde. Ja. Sad je gova. Kako je zapravo linija kad ih hodaš oko. Kako mene imaš, vidiš. Ovo je nešto, ima u tebe, vidi. Vidi ovo kad ja, vidi moj igrač. Što laguje? Ne znam, previše. Op. Što spore mislima? Opsaj. Ja. I kako mene linija ima. Kako se što je. Ima u tebe, vidi strelca. Što tu tebe? Nema ništa. Ne, ima. Evo nešto prisno ima. Ima i u tebe, vidiš. Gdje? Pred tvog igrača. Pa i u mene to. To treba imati. To sam nešto ima i prije njima. Nije. Nije. Meni od uvijek ima. Možda nekada nema. Ne. To je pratiješ kako nema. Kako znat koji ti je igrač? Evo ga. A, ne, to. Ne. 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 Tako, tu, u mene. Ne, ovo čisto. Ne! Omažaj! Joj. Držim da se ubije. Pa ja laguj. Kako ti driblinge radiš? Ovo nekada proći. A ne, više dribati. Aha. Što je? Ne! Nema šanse da stigneš ovdje. Nešto, pa preći. Tu! Sad s golmanom. No, pa će prvo polovrijeme. Da. Ajde. Molim te. Ne! Labo ovo sad. Lobavo. Kako ga nije stiv. Kad Evo pogleda. kome god lobuje. Da, to sam što si skočio. Ajde, ne. Nema sad. Nema. Šta nema? Offside, yes. Ajaj. Prvo polovrijeme. Polje. Da. Malo lopta. Evo, znam. Pusti, ne, A mogu, a pogledaj. Samo ne krepaju. Kako prijavljeno, to je Brži mi igrač. Šta da ti kažem? Samo što smo spori. Ko puže.
Daj moj brz. Ne. To. Da izbiješ. Ovo su Ne. brži igrači. Kako se ne ljubi. Ne. Kako te to? Opa. To je basko. Treći stopa. Ajde ga stići. Crven. Treba crveni. Ne, ja ću od. Verni. Jer ja uvijek ga dobijem. I kak si jako išao. Brzo. Ajde. Ja. Opet. Kako? Sad ima da vidio. Pa to je tvoj igračko. To je bio bijeli. Crveni. A ja. Ja sam navukla na crvene. A dobro, samo je biti crveni dres i bijeli ostali. Hvala. Brže. Ne. To. A ne, Anđele, ne su je on to. Ovo moj go. Ne. Mogu misliti koliko ove igrače po ovih što mi radimo s njima. Ja. Kako me automati. Dobro, mi treniramo. Da. Ko je malo? Ko je malo? Kad si dobro? Ne. Nisam dodala sam pred. To jako. Ajde. Jo. I ti kakav ovaj. Ajde, uče, da. Ajde, brzo. Ne! To, napravim nije. Njega moraš. Amputirati. Neš pogoditi. Probat ću. Čekaj, gdje odiš? Nikad neću. Ja. Hajde, ispi, bržiš. Pa nema nikad gore. Jer mi onaj ne... Gledaj mapu. Da, ja mislim da go. Čekaj. A ja sam izgubio. Ne bacim. Hajde, Maki. Ne znam da. Ne. Ima dva dobra napadača. Ja imam jednog dobrog. Ima dva napadača. I odbrani su im svi brzi. Moje sam U mene ja su svi visoki u odbrani. Ima nije. Hajde, pusti da ti ja jedan dadnem. Sad ću ti da znam. Jao! A ti šta komaš? Dobro, eto izmijem. Ja sam Zadnja izgubio. minuta, sad ga uveli. Svaka čast, sad ga uveli. Nije čovjek ni po igru. Ja dobio jednu marku. Pobjeda moja. On je pobjedio 1-0. Ako vam se epizoda svidjela, ostavite like, share i subscribe. I